Obožavam da se igram lutkama. Idem da ti pokažem svoju novu kućicu. Ej, šta si uradila? Srušila si kuću moje lutke. O ne, sada veoma tužna. Vanessa, šta si uradila? Odmah moraš da se izviniš moje lutki. Hajde. Šta? Ne, evo ti moje izvinjenje. Ju, žvaka. Fuj. Sve je jasno. Onda ću napraviti novu kuću i bit će mnogo veća nego što je bila do sada. Šta? Jel tako? Onda ću i ja napraviti super kuću za svoju lutku. Samo da je nabavim. Šta se dešava? Jesi li vidjela, Rose? Sada i ja imam kuću. Zatvori usta, Rose. Znam da si iznenađena. Da, i ja imam cool kuću za lutke. Odmah ću početi da ukrašavam. Dakle, prvo krov. Na njega treba prikačiti spajalicom kožnu jaknu. Odlično. A evo i šiljaka. Cool. Krov izgleda savršeno. Dobro je što imam još jednu jaknu. Dakle, sad ću okačiti munju. Sada svuda ima svetla. To je sjajno. Šta ćeš sada reći, Rose, Gledaj, ja ću svoju kuću ukrasiti rumenilom. Savršeno mi pristaje, a znači pristajeći i kući. Kako je slatko ispalo, jel da? Uzela sam različite nijanse. Kakva je to užasna boja. Odvratna je. Jel da? A ja mislim da je stvorena za tebe. Šta si uradila? Kakva katastrofa. Treba sad da ukrasim prozore, lepim kapcima. Ja imam roze. Super. A još sam ukrasila svaki sprat rasvetom. Baš mi se dopada kako je ispalo. Kakav je to zvuk? Vanessa, šta to radiš? Ja pribijam lance na kuću. Da, to izgleda odlično. Sviđa mi se. Dakle, ovakav vetar. Ovo je helikopter moje lutke doleteo. Tako je sladak. A unutra je moja princeza. Prelepa si. Volim te. Hej, vratite ogradu. Oho, moja lutka je tako drska. Ukrala je deo ograde od nekud. Odlična ideja. Iskoristit ću je. Izvini, Rose, ali tvoja lutka je sama kriva. Dakle, ja ću za to vreme staviti ogradu, a zatim ukrasiti travnjak. Tu ću staviti drveće i cvetne leje. I hoću da imam stazu od ljubičastih šljokica. Da, to je prelepo. A gdje da bacim prazno staklo? Tačno, pravo kod Rose. Šta je ovo? Vanessa, opet ti? Ja ovdje imam ukusnu šećernu vunu. Njom ću da ukrasim livadu. Stavit ću bombone. A tu će biti slatko drvo i par slatkih štapića. A tu ću staviti kolači. Super! Otvaram pakovanje mini kolača Oreo. Napravit ću staz od njih. Kakva slatka roze stazica. Tu će stajati bazen. Sipat ću fantu unutra. Da, i pustit ću par slatkih ribica. Joj, kako je lepo ispalo. Moja lutka i ja obožavamo slatkiše. Posebno ove slatke ribice sa punjenjem. Tako su ukusne. Divno. Prelepo. Kakva je to buka? Vanessa, prekini. Sad ću da ogluvim. Ovako je bolje. Šta si uradila? Pokvarila si mi zvučnik. Ali ništa. Moja lutka također obožava da drži koncerte. Na prvom spratu ću napraviti scenu za nju. A neka svira i peva. To je tako cool, da. Sad ću vam pokazati šta je pravi rock. Pozvat ću još njenih drugarica. Neka poslušaju solo na gitari moje cool lutke. Da, to je tako cool. A sad ću da napravim fontanu od kole.
To je baš moćno! Obožavam rock koncerte! Ludilo! Ne, moja lutka, sva je u koli. Dobro, nema veze, sad ću popraviti to. Eto, ovdje možeš da se presvučeš. A ovdje će biti fotostudio. Stavit ću lepe detalje i to je to. Kakva lepota. A tu možeš da se popneš, hajde. Ju, lutko, sva si mokra, fuj. Hajde, brzo da te presvučem u suvu odeću. Samo treba da izabereš odgovarajuću haljinu. Ova haljina je veoma slatka. A sad ću snimiti par plesova na TikToku. Sjajno! Odlično plešeš. Svaka ti čast. Dakle, napravila sam prvi sprat i zaslužila sam da pojedem bombonu. Šta to Vanessa radi tamo? Da, pobedila sam! Stani, šta? O, ne, ispraznio se! Pa dobro, hajde da napravimo igraonicu za moju lutku. Okačit ću gomilu postera na zidove. A tu ću staviti kompjuter. Da. I stavit ću još aparat za igrice. I obavezno treba aparat sa žvakama. Tu će biti kauč za odmor. I svuda mora da bude puno pice. Eto, sve je spremno, moja lutka. Hajde, zabavi se. O, da, tako joj je zabavno. Drago mi je što ti se dopada tvoja nova igraonica. Da, mi baš volimo Coca-Colu. To mi više ne treba. A đubre ide gde? Naravno kod Rose. Šta je ovo? Vanessa opet sve svoje đubre baca meni. Prekini, to je već previše. Ovdje planiram da napravim salon lepote. Da, dakle tu će biti polica sa lakovima, a ovdje ću staviti sto za šminku i stolicu. Poređat ću sve za lepotu. Tu će biti fotelja za pedikir. A još imam prelepe roze šljakice. A njih ću sipati ovdje. O, da, cool. A tu ću okačiti postere. A lutko, vreme je da odradiš svoje tretmani. Hajde, prvo manikir. Da, posle pedikir. Odlično, a zatim frizura. Koliko si samo lepa. Šta to Vanessa tamo radi? Vanessa, ko je to na slici? Da li si ozbiljna? To je naravno lepi Johnny. Obožavam ga. Moram hitno da je slikam. Tako je smešna. Šta? Kako si se usudila da me slikaš? Marš odavde! Nikoga ne volim, zapamti to. Tako je bolje. A sad ću okačiti mali poster Johnny u sobi. I napravit ću ram od lančića. Tu ću staviti krevet, a ovdje tepih. I poređat ću jastuke. A tu neka stoji polica sa obućom. A ovdje će biti gomila televizora. Moja lutka obožava da gleda rock koncerte naših omiljenih bendova. Eto, ovdje možeš da se odmoriš. Kuća ti je već spremna i spalo je super. Da, šta tamo radi Rose? Odlučila sam da napravim prelep zid sa srcima. Dakle, tu ću staviti krevet. Tako je sladak. A ovdje će biti stočić sa mekim jastukom. A preko ću staviti omiljeni parfem moje lutke. Obožavam. Da, a tu će biti roze kada moja lutka obožava da se kupa. Jesi li spremna za odmor? Hajde, prvo parfem. Da, a sada možeš da se odmoriš. Kakva lepota. Dopada mi se šta smo uradile. Vanessa, tako smo cool, jel da? Hvala što si se igrala sa mnom. Moja kuća je ispala tako roze, slatka i meka. Obožavam je. Dobro, samo me ne diraj. Tvoja kuća zaista nije loša.
Ali moja kuća je bolja, tako je drska i brutalna i opasna. Da, a mi rockeri to obožavamo. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, ćao!